jedan jako dobar primer kako nešto može da se napravi uz pomoć evropskog novca i da se taj novac na najbolji način iskoristi. Kada se udruže četiri opštine, onda zaista dobijete projekat i dobijete realizaciju projekta koji pomaže građanima sve četiri opštine, odnosno celom Pirotskom okrugu. Evropska unija daje ogroman novac svake godine za lokalne projekte, oko 200 miliona evra lokalnih projekata u celoj Srbiji. Nažalost, vidljivost tih projekata nije uvek na zavidnom nivou. Trebalo bi svi da se potrudimo da popularišemo projekte koje finansira Evropska unija, jer malo ljudi zna da Evropska unija finansira i obnovu Žeželjevog mosta u Novom Sadu, da finansira obnavljanje sala, ne samo sportskih, već i sala za učenje na mnogim našim fakultetima i u srednjim školama, mnoge infrastrukturne lokalne projekte i iskreno se nadam da ćemo i u budući u drugim delovima Srbije imati prilike da se uverimo kako evropski novac zaista na pravi način upotrebljen.